Yes, ajde malo da pričamo za Drugoviziji. Za Drugoviziji je pobedio tri puta, ali tako, trostruka pobeda Mesura i Malo Kitića. Oni su tri pobede odneli, glavna SMS-a, Instagram i TikTok. Jako zabavno. Miki i njegova grupa su odneli pobedu na Facebooku, ali tako? Naša grupa se zove Stojadin. Hvala dobro svima koji su glasali za nas. Kako je Stojadin? Imi pa smo avione. Ja, dobro, zvoja. Jeste, bili ste top. Ne, hvala svima koji su glasali za pobeda, nas. Pobeda na žirija i novinarsku žirija i stručnog žirija Mateja, Matora i MC Alex. Ja moram da kažem da je Mateja stvarno pokidao to veče. Hvala mi. Ne kažem da je sad neko tu, nemojte sad misliti da sad je njega odvajamo, ali stvarno je, što se tiče scenskog izgleda i imitacije, Gruja je original skinuo Aco Lukasa u nekom momentu, stvarno, možda samo malo da je te neke ovaj, njegove... Kosu da ima, da. Okej? A meni se svidjelo, na primjer, što je Džedžehvi... Ti ideja se stvarno potrudi, ajde on manje više. A ti si se trudila, pa šta ćeš obući, pa ni ono, da li će pa da izgleda. Pa i on se trudili. Žao me što to niko nije rekao. Dobro, jesu novinari. Stvarno smo bili obučeni, ja mislim, tip top za nastup. Super ste izgledali na bini, samo malo. Mensur i Fran definitivno treba da se bave time čime se bave. Pa dobro, to je dobro da imate sebi zamerke, a ja kažem da ste bili dobri, razumeš. Odlični ste bili. Irma i Tanja su odvalile, pokidale. Ne možemo, grešimo dušu. Zola je ovaj put bio na 100%, mada mislim da će... Gde je Zola uopšte? Mada mislim da će Salama Jami biti na 120. Čorba i Sanda Rešić i kono beše treći? Ana, dobro, Anu nisam baš ni video. Dobro, Ana. Nije, nego znam da je plakala, pa sad namjerno to kažem. Oni su bili super. Stvarno, kao ljudi, toliko ste bili uigrani, je li tako? Sandi nije učestvovao. Sandi bre krao dok vi pevate. Boki 13 je bio ludilo. Nikako mi se nije. Pa naravno da nije nikako, ali si super bio onako kao pojava. Da, ali nisu mi se svidjeli. Ave, Cezare, Cezare, ave. Ne. Mi smo imali, ja sam mislio da ću pokidati, ali stvarno, evo ja priznajem da nisam... Dobro je, to je kao kad počneš seks, pa kao joj neću nikad stati i završiti seku. Ne, Milane, stvarno. Ja sam se nadao da ćemo nas troje, znači Viki nas je zeznula fest. Ali... Nema lupati glupa, aj sad ne, ti se stvarno nisi, ti i Dino niste znali tekst. Da, ja. Znači ja sam se... Ja sam naučio, ali... Evo, ja sada ti otpevam, Milane, ja sada ti otpevam, ja znam sve, ceo tekst. Jednostavno, meni je mozak trokirao. Ja pogrešio tekst, pošto među prvi tri. Ne, Milane, ja sam priznao, rekao sam. Miki! Sam izašao na binu, mozak mi je blokirao jer mi je ona stvarala pritisak cijeli dan. Ja sam učio... Da, cijeli dan sam učio, trudio se i nije išlo. Sale Lux! Ma ljudi svi, ne, nabravim koje ste bio. Biste stvarno Milica, ova, Alex i Marijana kao modelsice. Stvarno se top izgledale. Onda, koga sam još preskočio? Bane Đokić, možda se pavi pevani kad izađe odavde. Mislim, on dečko ima pesme, ali nisam znao da on, ja mi znam da nastupaš, tako. Posle ovog možda radiš. Hoću. Rekao sam Čorba Rešićka. Svi ste bili super i svako kublac i malo gume. Kako ne, pa ja. Mića se ne računa više u te priče. Janjuš nije učestvovao. Jeste, šalim se. Prvi put je Brena bila niža od muzičara. Šalim se. Izvolite, Mensure, ajde da čujemo komentare ko se najviše utripovo na Drugoviziji i izuzet ćemo sada ovaj komentare žirija, jer opet ću ponoviti, svi ljudi koji su bili u žiriju su učesnici realitija i sebe su stavili da su oni tu možda sa vama, što kažu neki, nek dođu ovdje pa već, ako mogu tako, bilo je malo preoštro, tako je, ali ovaj... Ali niko od njih tamo nije predstavnik nacije, to ne postoji. Ko meni... Tako je. Pa gledaj, meni stigne poruka
Kaže, evo sad lupam, reci Aleksu, sad izmišljam. Cijelo Smederevo je negleda zbog ovog večeras. Jeste, ti si baš neko predstavnik, odmah blokira, ne mogu da slušam. Daj, daj, daj. Ti kao, ti si predstavnik kao Smedereva. Pa govorili da jedu da je ne vole, ne vole, ona pobedila dve godine. Nema, svi su dali otkaz za funkcije. Ovo više nema ni status. Ok, ajde Mensure da čujemo tebe i ajde samo mi zađi iz Čaure, kod Dalila. Iz Čaure, kod Dalila. To se sad zove Čaura, šepak. Čaura City. Milane. Izvoli, čestitam ti na, na pobedi, stvarno ste bili top, evo gledalci su glasali i imao si veliku podršku što se tiče tebe i Jane i vaše veze, to si video. Ajde da čujemo kakvi su tvoji utisci. Hvala lijepo, hvala najljepše. Milane, iskreno ja sam zadovoljan, moglo je dosta bolje. Očekivao sam da će biti dosta bolje, malo sam blokirao na scenu, kako se zove, nije to bilo onako kako sam ja zamišljao. Nisam se baš opustio, kao da sam u trenutku malo imao neku tremu. Obično ja nemam tremu pred nastup i na nastupima, tokom nastupa, ali sam je imao. U suštini zadovoljan sam, hvala svima na lijepim riječima, na komentarima, pozitivnim, negativnim, provokacijama, ne provokacijama. Negativni komentari su tako normalni, samo ako se lepo... Zaista to ne dotiče, ja sam tu došao da odradim svoj posao, da nastupam i da sa te scene vratim se opet isto tako na svoj posao. Zahvalio bih se isto tako svojoj mnogobrojnoj, najjačoj i nezapamćenoj podršci ikada u svim realitijima. Ja zaista mislim i smatram za njih tako. I nisam ja najjači, oni su najjači, jer da nije njih ja naravno ne bi bio ovdje vjerovatno. Eto tako, pozdravio bih ih sve, rekao bih da ih volim sve, svoju porodicu, podršku, prijatelje i hvala svima na lijepim riječima i na podršci i najiskreni od srca. Eto, toliko od mene. Mm-hmm. I čestitke svim ljudima koji su ponijeli neke nagrade i ljudima koji su naravno mimo nagrada uložili svoj trud u sve svoje nastupe. Hvala lijepo. Ok, da čujemo ko će posle Mesura. Mateja, stvarno si bio fascinantan i ti i Matora svake godine ona totalno, svake za drugu viziju ona se totalno deformiše i transformiše sve. Pa jeste, ljudi, deformisala su ženu. To je stvarno nevjerojatno kako se Matora uživi u svemu što radi. I baš smo, dugo smo pričali o tome kako ćemo zajedno da nastupamo i kako nam se energija poklapa i tako dalje. I to se sve vidjelo i osjetilo na bini. Ja bih samo isto da se zahvalim celom žiriju, novinarskom i stručnom. Eto, prvi put se desilo, tako je rečeno, da je od stručnog žirija jedna ekipa dobila, znači, svih 5 dvanaestica. Yes. Tako da hvala svima. Ja bih posebno da se zahvalim Tanji iz Herceg Novog, iz redakcije Objektiv. Da, ja sam dobio, iskreno, ja sam u šoku bio u tom momentu šta je ona meni izgovorila i kakav sam komentar dobio od nje. Nisam bio ni svestan šta mi je rekli. Tek meni, sad, tek meni sad sve dolazi u glavu. Zahvalio bih se do neba i eto, mnogo mi znači sve to. Ima neko ko te razočarao posle za drugovizije? Da ti nije baš čestitao? A to sam sad teo da pitam i Mensurati, ali ajde sad ti prvo odgovori. Pa ne znam sad, nisam ja bio svestan kako. I kuda si pobedio na Eurosongu? Da, čini mi se da mi nije Eurosongu. Ali čini mi se ruku na srcu da mi stvarno nije puno ljudi čestitalo. Mali broj ljudi je prišao i čestitao. Ko ti je? Iskreno. Nabroj! A ne mogu da nabrojim. Ko ti je ko će lakš favorit broj? Ko ti je? Lakše mi je. Milane. Samo kad su vas pozvali. Lakše mi je da nabrojim ljude koji su prišli. Nabroj da čuju. Dobro, ljudi, neću da nabrojim. Mateja, dok ste nastupali u backstage. Dobro, da. Mi pričamo posle. Slušaj, ti si danas poludeo, samo ne znam s kim beše. Kad si rekao kakvi su ovo ljudi, tačno vidim da im je krivo. Ima dosta ljudi i tu se složio i Mateja. I Mateja sa mnom, i Marko Đedović, i Fran isto tako. Znači, nemam ja isto mišljenje. Dijelimo mišljenje. Čast izuzetcima, Miću je zadužen za te izuzetke. Evo ovako. Ja jebem sve izuzetke. Pa da te kada. Ljudi, ajde da čujemo sad iz njegovih. Ajde da čujemo, alo. Tako je, ne, svi Miću, ja sad. Koji vam je kurac, jebo ti. Dobro, ja sad, ajde svi da dokazujem. Stvarno se osjeća
osjeća se ta zavid i ljubomora nakon. Ima izuzetaka koje stvarno to ne zanima. Razumiješ? Ne bi navodio ni prvu stranu, ni jednu, ni drugu stranu. Ali ima ljudi stvarno koji ne podnose tuđ uspjeh, to u životu nisam vidio. Da rijetko ko, da i kad ti dođe da ti čestita, a ne čestita, tačno vidi da ti čestita. Pro forme, bolje da ti ne čestita nego što ti čestita, vjeruj mi. Ja ne znam što je, ja ne mogu da vjerujem to. Ja kad je dobio Dejan, prvi drago mi je bilo zbog njega, otišao sam, prigrlio sam ga, pružao sam mu ruku i Đedoviću i svima njima. I od srca im stvarno mi je drago bilo i nemam problem da bilo ko pobjeđuje, nije nikakav problem. Znači zbog čega ljudi, možda baš zbog toga što drugi, pardon, ne znam šta je ovo sa mnom, možda baš zbog toga što drugi, što vam je krivo, što ste ljubomorni neki pojedinci zavidni, možda baš zbog toga vi niste tu na tom tronu gdje možda treba da budete. Možda ni vi, možda ni ja u nekim... Ne. Brate, ne, ja mislim na tebe, evo. A ljudi moji, evo te život. Jer ja ne radim, meni je... Ne, stvarno, ponekad ne. Jer je toliko njega, toliko te ljudi, toliko počnu ljudi, znaš i Mateja, ja sam Matej rekao danas, vjeruj mi, da je toliko, na primjer, nekih očiju urokljivih, izvinjavam se, Sanja, da ono, da pomislim na tren, brate, bolje da se izdvojim nekih par dana dok se ne slegnu utisci da ne bi slomio nogu od strane ovih ljudi. Razumiješ, naravno da, ali, pa normalno, svi volimo, ali ne dešavalo se u trojici kad sam bio da sam gubio, da sam pobjeđivao, da sam gubio, ali mi nikad nije bilo krivo, razumiješ, zato što je neko drugi dobijao. Svataš? Nije, uopšte, nikad nisam ono... Ja mislim sam ja treba da pobedi s ovim ljudima. Evo, ne pije vodu ništa. Pa ti, Mićo, ja kada ja nisam... Italijan. Ko je ovo ne pije vodu? E, to jest, to si u pravu. Bravo, evo ja ću, samo, evo, Milane. To je Mićo stvarno u pravu ako se ne konkretizuje, ne pije vodu. Ali ako se konkretizuje, onda se napije vode. Onda se prelije i uguši se. I polije. Ne se i ne da niko na narode. Šta je problem, šta? Pa nije. Šta ne boli kura, šta ne želim? Upravo se zato pravi za drugovizije da ljudi pokažu pravo na jednu. Razumiješ? Evo i ti kad ti dođe, kurac ti čestitaju mnoge iskreno. Ja prvi nisam. Ja sam vama prvi. Ali ti si meni. Ali Miki je meni prvi čestitav. Ali evo Miki koji je dugo godina ođe, dođe pa mi čestita. E sad je li iskreno ili nije, to već nije mislim. Znamo to, znamo to. To znamo. Znam. I uvijek nije idemo bitno, za Bože moj. Milane! Niti mi je to dalo za neki, mislim, hvala svima, eto. Lijepo je stvarno pobjeđivati. Evo, Mate je bio ljut uvijek, meni govorio Miće, moguće da ja ne mogu pobijeti na Euroviziju, a imao je... E, Mate je jeste imao to. Danas je proširio, kaže, mogu... Ali Milane, ja sam mu rekao da je nastup moment, bio... Milane! Napokon pobedi, kaže... Milane! I kada... Samo moment. Napokon pobedi neko. Milane! Fi! Znači ja nisam fi! Ja sam mu rekao... Ja govorim za ovu. Ja sam pričao za onu prvu, za drugoviziju. Ja govorim za ovu, bolje kuda za to. Da su trebali pobedi. Milane, kad sam bio onaj Italijan, onaj Maneski. Dobro, izuzet, normalno, Stefan, ja opoznam, ja se na sebi osjećam kao da tu pripada, znaš. I iskreno... Pokidali. I iskreno, meni je bitno da je nama bila jako dobra žurka na sceni. Zato je bilo najdraže. Pa sad je sad. Što smo dobili? Franz. Žalim se. Milane, ja bih samo rekao za te televizije. I Milici, vjera. A, Marko Đedović. Zaboravio sam Đedovića. Zaboravio sam Đedovića. Mesure, čekaj da vam kažem zašto. Ali okej. Mesure, znate zašto ima problema? Zato što u svakoj zadruzi ima pevača koji bolje pevaju. I onda, a se određenju ljudi glasaju, na primjer, Frana i Mensura vole publika. I onda oni glasaju za njih jer i ljudi vole. I onda neki pevač koji bolje peva, on bude besan. Što on nije dobio bolje od peva od vas, od nas? I onda bude kriva.
Ovaj put su mnogo bolje nastupali Zola i Marko nego prošli put. E to je. Gde su bili... I to, a sad Zola na 100%. I čovjek nije uzavio. A znači da treba vazne... Ajde, ajde ako ćemo iskreno da gledamo. E, ali do konkurencije... Da, e, bilo mi to odmijem problem. Okej, okej. Ali su mogli da i počaste sa bodovim. Nisu morali. Oni nisu morali da pobede, alo. To je pojenta, čomi. Dok ne kažete imena, boli me kura za sve! Imena, kažite imena! Mića, Stefan, Đole, kažite imena! Milane, najvalidnije je pobjeda SMS! Kako god da si bevo, to je najbitnije! Ove ostale nagrade, mačkore! Ali ne ozbi! Ovačkore! A čekaj, šta sam... Stegna što još sve nisu objedili, ali... Pa što da kažu? Samo jedna nagrada, SMS! Da si bevo! Nije zadovoljan, dalje. Zola! Gruja, nije Zola, nije Đole. Nije Januš, nije dosta zadovoljan. Nije. Nije zadovoljan, sa pasmanom. Sa pasman niš. Ti se očekivao pobjedu 100%. Dobro ti, drugo mlađi. Okej, ajde ljudi da čujemo Marka Osmačića. Mirane, nisu zadovoljni ljudi. I treba da kažu zbog čega, što imaju pravo da kažu što nije zadovoljni. Mirane! Kapiraš, to je poenta suština. Marko, Osmačić nije zadovoljan, kaže da je to mnogo bolje. Nije Sandi! Ali da će razvaliti salama ja. Marko, gledao si danas tvoj nastup. I nisi zadovoljan s ovim nastupom. Ne. Ne, ali zadovoljan nastup, nije nakon, da izvineš... Plasmanu, ja gledam!